Na ovakav način smo ono što smo pokrenuli i zaokružili, pretpostavljam će biti dalje. Porodica Dončev je... Neki drugi dobitnik. Tako je, porodica Dončev je prepoznala da treba dvorište da bude uređeno i poslužit će za primer. To smo i želeli, samo da damo jedan pozitivan i dobar primer. Kao što ono loše takođe istaknemo da bi videli šta je loše, sad smo hteli da pokažemo šta je lepo i da nekako probamo svi da bar deo te lepote imamo i u dvorištima i u gradu. Osim onoga što komunalac pokušava da uradi po gradu na ovakav način, vi podstičete ljude da vam direktno ili indirektno pomažu u tome da nam grad bude lepši. Baš tako, što više oni urede svoja dvorišta, pa i ispred dvorišta, ono što bi nekako bio i naš deo posla, mi ćemo imati manje posla. Mi smo sad saznali da je gospodin Dončev umetnik, profesor umetnosti, tako da nije čudo što je imao ovakav odnos prema sredini u kojoj živi. Znači da budemo svi pomalo umetnici i da nešto iskreiramo. Umetnici na svoj način. Da, to je još dodatak, pa umetnik to uvek bolje osmisli, ali nije potrebno baš da smo svi umetnici. Može da to izgleda lepo i ako nismo umetnici. Umetnici u životu i u svom dvorištu. Tako je, samo da imamo dovoljno dobre volje i bit će to lepo. Ovo je primjer da vi držite reč, da je ono o čemu smo govorili urađeno. Čekali ste proleće, mada je gospodin Dončev dobio nagradu još samo krajem novembra meseca, ali je bilo nekako normalno da ovo cveće, ovaj rasad dobije sad. Pa jeste, možda je trebalo nešto malo ranije, ali eto, nekako se nismo pronašli, evo sad to dajemo i da čega to sve ima, da to osim rasada? Da u toj lepoj bašti još malo to dodamo i to je to.